se lepo rotira. Da. Pod uglom od... Rekao bih to 16 stepeni. Da, prase na ražnju, ako ne i najbolje, najpoznatije jelo iz Srbije. Vidimo ovde Karađorđe, a posle njega Miloš Obrenović, oni su bili glavni izvoznici svinja kod nas. Ne izvođači. Ne izvođači, nemojte da pogrešite da napravite takvu grešku. U Ugarsku i Austriju. Da, u Ugarsku i Austriju, ili u Austro-Ugarsku. Znači, Srbija je bila u drveću, dosta žirova je bilo je lako uzgajati svinje. Samim tim, zašto da ne uzgajamo svinje, zašto da ih ne prodajemo, zašto da se ne obogatimo na svinjama? Svinje su uzgajane, bile su pripitomljene u stvari, divlje svinje ili ti vepra koji ide po snegu, veoma opasna životinja, ali ja imam pitanje za tebe. Kako se zove vepar sa 3 noge? A kako? Nepar. Aj, da. Da vidimo da se ih ovdje stvari. Vidimo ovde lovci koji love te divlje svinje koje su inače veoma opasne životinje jer te njihove kljove mogu da te proburaze i nanesu teške telesne, čak i fatalne telesne povrede. I ovo vidimo, ovo je mangulica, ako nisi zvao, to je ona dlakava gica. Vi kako se latka? Malo onako zaostale u razvoju, tako da su im ostale te dlake, vidi se su malo divlje, a u stvari su i pitome. Kao što vidimo sada, prešle su u štale. U torove su prešle svinje i vidimo sada ograđene su. Slatke su, ali slatke su i kad se pojedu. A pa više su slane jer se posole, ali... A slatke za slatka za dušu, naravno, kad se pojede prase. A vidimo ovdje Maja Giće. Maja! Vidi kako je, vidi kako si Maja slatka, a poslije će te pojede, znaš. Da, uskoro i kobasice pravimo od tebe, nemoj ti da se brineš ništa, ali pravili su i filmove o nekim svinjama. Ako Babe može da bude u domaćinstvu, mogu i ja da imam prase. I dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću, to ne postoji osoba koja to ne zna. To je 3 praseta, to je prase, svinja. Da, to je bilo jedno od najzanimljivijih stvari priča i Pepu prase, nisam gledao jer je to noviji crtani. Pepa prase, kupili smo veliku lubenicu. Super, ajde, da navalimo. Pa vidimo, Gica jede jabuku. Kakva ironija. Ti staviš ga onako na sto, staviš mu jabuku u usta. A vidimo mala Gica kako jede višnju, trešnju i bananu, pošto prasići su svašta kao što znamo. Ovdje jedu i tost, a gde je džem na tostu? Uskratili Gicu, pa sam ja na straži, da mi svinje opet ne poždernu kola. I nisu vidio, ova svinja jede kola. Zato su svinje bili svašta jedu. Ljudi kao, ja nemam da nahranim svinju. Imam par, jasno. Da, naravno, na svakom slaviju, kad god je neka žurka, kad god se pravi neka, bilo kakva fešta, zna se da je tu prase koje treba da se pojede. Prvo se malo okreće. Da počnemo, da ga prekoljimo. Jatki nos, to treba da ušivamo bre posle. Jeli, ovo je hero. Ne. Pre neki dan sam dobio poziv, hoćeš na 18. kao, jel ima pečenje praseće? Ne, kao bit će neki kibici. Ko je kibici? Ko je kibici, nema praseće, nikako ne, bez praseće pečenja ništa. Sad sam malo ogladneo, moram da priznam dok sam gledao ove scene. Čuo? Čisto pa se gledamo pršutu, kad vidim suvo meso i to praseće suvo meso. Ne bude mi dobro, aj čvarci. Ne jedem. Pa što se oduševio. Ali volim da ih vidim, zato što su lepi. Delo mi kao da je čovjek ponosan na svoje parče. Znaš koliko on sreća što drži ovo. Iseko je jako tanko, to je uglavnom najbolje kada sečiš tanko. I ovo je bajaderica. Bajadera od Gice. Glasajte za prase.